Dobro, objasni mi zašto moja žena ne smije ništa znati, a njegova može. Koji je razlog? Šta je? Pusti to. Imamo mi veći problema. Zbog Akrapa smo mi u velikim govnima. Pita sam te nešto, Čačo. Pa tiše. Hajde, hoćeš da ti žena opet pokuca na vrata. No šta ti pričaš? O čemu? Ne razumiješ ništa. Pa ko će vam paziti na dicu ako svi završimo u zatvoru? A zašto bi završili u zatvoru? Da, mislim, ja znam zašto ću se najvjerojatnije preseliti tamo. A to nema veze s ovim. Iz kojeg razloga bi itko osim Stipana išao iza rešetaka? Pa nismo mi ložirali njegovu smrt. Ali je skrivate. Ili ste mislili Čaču prijaviti policiji?